U zdravstvenoj stanici u Rudnoj Glavi od ranog jutra svi su u pripravnosti. Posebno medicinsko osoblje je određeno za vakcinisanje predsednika Aleksandra Vučića. Pitaću ga ono osnovno što pitam i ostale pacijente, pitaću ga znači da li je alergičan na nešto, kakvog je zdravstvenog stanja, da li ima neke zdravstvene tegobe trenutno. Ja radim profesionalno 25 godina, radim vakcinaciju dece, tako da zaista znači odradit ću svoj deo posla kako treba, odgovorno kao i do sada. Vakcinu je u protekla dva meseca primilo tek 160 meštana Rudne Glave, a danas se prijavilo čak 150, pa u Domu zdravlja u Majdanpeku veruju da će dostići uskoro brojku od 5000. 4550 vakcina, znači to u procentu za punoletno stanovništvo, znači negde 32,7% do sada je vakcinisano ljudi. Imala sam zbog svoje zdravlje i zaštitan unučići, ćerke šta imam. Znači mi mnogo toga, znači mogu slobodno da se krećem bez straha nekog i smatram, ne daj Bože, kad bi se zarazila, da bi to mogla da se izvučem s obzirom na svoje hronične bolesti, da mogu da odem kući da posetim moju Loznicu, nisam bila godinu dana. Znaš šta, svi primaju, ja do prošle godine nisam ni onu primala za grip, međutim prošle godine sam primila, rešila sam i sad da primam, pa ipak nešto znači. Predsednik Aleksandar Vučić je na vakcinaciju došao sa buketom cveća za medicinsku sestru Anitu. Kako kaže, sačekao je da milion građana bude revakcinisano, pa da i on zavrne rukav. A kao što rekoh, došao sam u Rudnu Glavu, eto njima iz inata, zato što volim Rudnu Glavu, zato što volim istok Srbije, zato što volim ovaj narod ovde i zato što ne mislim da je Srbija samo centar Beograda i nema velike filozofije, a na revakcinu ću da idem na jug Srbije. Iako predsednik tvrdi da je Rudnu Glavu odebrao tek tako, meštani nam kažu da je ovde došao zbog prijateljstva iz vojske. Drugih deo vojnog roka smo postali više kao prijatelji, ostali smo zajedno na kursevima za komandire odeljenja, pa smo kasnije ostali pri mladoj vojsci. Ne znamo koliko je drugovanje presudilo, ali je Aleksandar Vučić obećao rekonstrukciju puta od Rudne Glave do Donjeg Milanovca i otvaranje pogona Jumka u selu. Iako je Rudna Glava ovih dana u žiži interesovanja javnosti zbog vakcinacije predsjednika Aleksandra Vučića, ona je poznata i po drugim stvarima. Ovde su počeci rudarenja u Srbiji, a 1867. godine osnovana je jedna od prvih osnovnih škola. Takođe, ovde su pre više od pola veka nastale seoske sportske igre Srbije. Selo je poznato i po udruženju Vredne Vlajne koje priprema nacionalne specijalitete. Ove žene nisu bile u prilici da ugoste predsednika, ali bi počele domaćom rakijom i pogačom. Obavezna bila plašinta i možda bi bilo nešto i neko pečenje, neko malo, neko prasenče, neko jagnje za predsednika, sve. Predsednik je najavio da će na Vidovdan ponovo posetiti Rudnu Glavu, pa ćemo se tada uveriti da li je probao specijalitete ovog kraja.